Último zico, ela. Ok. Bio je jednom ja lik. I on je bio jako lik. I napravio je sranje. Jer je photoshopirao jednog drugog lika. Koji je izgledao ovako. Posle nekoga vremena, taj drugi lik je prijavio ovog prvog lika razredno je, zato što je objavljivao photoshopirane slike. Ali, razredna je bila u fazonu boli me kurac. Iako nije imala kurac i to je biološki nemoguće. Zato sam ja bio u fazonu zato što ona ne može imati kurac. Ali, posle nekoga vremena, sinula mi ideja da jebem mater u pičku ovom drugom. Posle nekoga vremena, ovaj drugi je bio sve u nekom fazonu, znaš, u fazonu, ode ja, bole me kurac. Neka jebo mater osvika se jako da joga, ode ja, bole me kurac. Da, da, to, to. Pičku materiju, muzika se isključila, teraj su kurac. Ali onda, onda sam ja bio u fazonu, jebem ti mater, nisam guvatio. Posle nekog vremena, razumem da je, počeo sam da se derem na njega, počeo sam da urlačem. I razumem je ovako, i znaš šta se na kraju desilo. Razumem da je bilo u fazonu ono source.mp4 fazon. Kontakt. E, i onda, ja smo mi bili u fazonu. Ona je takođe bila u ovom fazonu, ne znam da je ovo prikladno za YouTube, ali jako će da uploadem. Jako zajeban fazon. Naravno, ja sam sve to vreme pravio ono u fazonu, BMK pravit ću se lud i ta sranja, i onda sam bio u ovom fazonu, kontaž. E, da, u tim fazonima, e. Ali na kraju, na kraju je sve bilo, sve prošlo kako treba, the end. I onda je ono sve bilo u fazonu, kraj.